Pazda, šta ti je to? Šta? Šta je to? Pumpa, brate, vidiš da je pumpa, šta će biti? Vidim da je pumpa, ali šta će nam pumpa u kafanu? Joj, ti bola, znaš šta će nam pumpa? Da te napumpam! Oj, vaćeš ga da. Nji, to bi, pumpala se bija, kad treba nešto raditi, nećeš repom da mrdneš. Ovo služi da poslije parenta dezinfikujemo cijelu kafanu, razumiješ? Zbog higijene, da to služi. Kod nas je baš sve čisto. Jeste, Lili, čisto, ali na oko čisto. A kakvi tu sad sve virusi, bakterije plivaju, to sam dragi Bog zna. Pa onda ovdje dolaze svakakvi ljudi, svakakvi gosti, neki su prirodne kliconoše, neki možda imaju neku zaraznu bolest, ja znam, šuga, češa, crveni vjetar, mogu imati triper, mogu sidu, sifilis, Lili, sifilis. Ovo je gazda, razumiješ? Ne razumijem. Ma razumiješ ti. Ajde, skloni ovo tamo da gosti ne vidi da se ne bi naljutili, pa ćemo poslije farnata sve fino ovo dezinfikovati i popaktati. Nosi tamo u magazin. Dobro, vidite. Pazi da se to trevo ne uvuče. Ajde. Oho, gdje staje mačko? Je se završila za večeras? Pravo da ti kažem, jesam. Aha. Da ti kažem nešto. Uopšte mi se više ne radi ovaj posao. No. Da mi je naći nekog pravog muškarca i udati se i otići odavde, znaš šta? Pa polako, caro, pa najniče, sve u svoje vrijeme, gdje žuriš? U koje vrijeme? Pa prođeš mi godine. Pa ne, mislim na to, doće vrijeme kad će se pojaviti neki pravi muškarac za tebe, nikad ne znaš kad će te voz rekti. Veljo, pa pojavit se, pogledaj ovoga. Ovo je pravi za mene, pogledaj kakav je mlad. Prav, zdrav, pa baš je sladak. Što je meni čovjek poznat? Pa i... Kada sam ga negdje vidio? Ma i meni je poznat, ali ne mogu da se sjetim odakle. Ja imam osjeća s njega svaki dan vidio. Svaki dan kada sam s čovjekom sjedio. Oj, Bože, što sam ja glupa. Ja imam utisak kao da je on meni bio mušterija svako večer. Ali ne mogu da se sjetim njegovog imena. Gdje su mi poznati? Lili! Lili, od vamo! Molim. Znaš što je onog gospodina tamo, onoga picopevca uštirkanog što ušao u separe? Opa, to je ministar Lukić. Ministar Lukić! Ministar Lukić! Pa ja znam, pa vidim jako da sam čovjeka negdje ja vidio. Ja ga znam, nekako. Da si zilu, aj tamo brato služ čovjek, ajde finno, atribut to. Ajde, ospijet, skec, Lili. Pazi, vlada, ministar, tak, to. Pa znaš šta, Veljo, jesi ti primetio kako je ti počeo rejting da skače u kafani? Iz dana u dan skače! Onda skače, cajo, pa ja sam evropski čovjek, ovo je kafana Evropa, higijena na nivou, hrana, ukusna, posebna, a imam i ovu Lili, zgodna, mlada, malo mrdnema, nema, radi radnjako sat. Pa jeste, a ja sam ti majstor svog zanata. Zato sad idem malo oko ministra, ono, znaš. Možda bude neka dobra dnevnica, nikad se ne zna. Pa, ipak je to ministar, znaš, s tom vladom, ministrima moraš opremno, znaš. Ti, budi ti laka ženska, ali imaj neke fine manire, znaš, razumiješ to, ono, gospodski, nemoj brete kova naša magistralka, uličarka, banderača, ono, fino. Jao, Veljo, baš si me razočarao, pa gledaj i uči, ja znam to najbolje. Ajde. Gledaj, uživaj sada. Ajde, ne bi se ja prokurla, skup noge, tako. Da li je slobodno ovdje? Da, izvolite. Zahvaljujem. Ajmo, kupimo luk bijeli, crveni, mladi, stari, tvrdi. Ajmo, kupimo luka. Joj, tvrda tikva, jedna šta mi zjačeš ovdje po kafani? Pa ne zjađujem, brate, prodajem luk, vidi kakav je lijep, a vidi ovog mladog što je fin, a? Znaš šta je, baba, uzet ću za vrat i tebe i taj tvoj smrdljivi luk izbaci na glavačke. Sada si našla da ga prodaješ, usmrdi mi cijelu kafanu, a imam gosta ministra. Kakav ministar, gdje? Pa jedno, tamo vidiš onaj lijepi čovjek u dijelu, onaj picnuti, je, jedno. Aha, šta će ona kurvoštija s njim? Šta, da mu zanosi u krivini, šta će, pusti ženu kraju, šta ja znam, šta će s njim? Kako misliš čega ministar? Mislim, je li on ministar financija ili je poljoprivrede? Hoće da ga nešto priupiti. Ma nije ni poljoprivrede ni financija, on ti je ministar bez portfelja. Ministar bez portfelja? Ma kakav je to ministar?
Nije bez fotelje, ženo Božja, nego bez portfelja. Razumiješ, to ti je ministar... Ne razumiješ, to je ministar koji nema... On nema onoga, ono, znaš kako ima ova... Nešto mu fali, brate, nema nešto. Šta ja znam? Nešto nema. Ne znam. Pa ne znam. Pa dobro, ni pojada što ti ne znaš, moj Veljo. A ja sam sigurna da ni onaj ministar ne zna zašto je zadužen. U državi je jedan glavni, a oni oko njega samo sjede, primaju plate, i aminuj ono što glavni kaže. Ede, vede, baba, ti se razumiješ u politiku. Da bome da se razumijem. Nemoj bo ovdje prati opozicijonu atmosferu, aj sjeti tamo za naj sto, popij kafu, piće, popij čuti, aj biš. Aj, dobro, dobro, ali daj mi jedno ledeno pivo i skuvajem kavu. Odmah dolazi vruće pivo, ladna kafa. Obrnuto je, potičeće. Obrnuto. Kako ste vi harizmatična osoba. Jao, gospodine Lukiću, iz vas izbija neka energija, neka pozitivna energija, neka hemija. Ja sam prosto očarana vašom lepotom. A da li ste vi udati? Otkud sad to? Ne, nisam. Niste udati? Ne. Pa to je jako lijepa informacija za mene, a dečka, mislim, imate li dečka? Da li ste slobodni? Ne, u stvari... da, slobodna sam, mislim večeras, dečka nema. Nemate dečka? Pa vidite, to je malo čudno. Tako lijepa djevojka, a nema dečka. Mislim, niko vam nije dao svoju ruku, jel? Pa znate šta, davali su oni meni ruku i pare na ruke, ali ja sam sve njih odbijala. Znate, nikako ne mogu da naiđem na pravo muškarca. A vi mi se baš činite tako otmeni. Znate, ja sam jedna poštena žena iz patrijarhalne porodice. A ovi su muškarci svi bezobrazni, pokvareni, svi bi da klate, a neće da plate. Mislim, htjela sam da kažem, svi bi da oduzmu nevinost i da vas posle ostave. Da li je to moguće? A što to? Pa to mislim da ste nevini. Pa, znate šta, kako da vam kažem to, i jesam i nisam, mislim, to je komplikovano da vam objasnim. A nemojte možda... da vas je sramota, pa, nemojte kako? Da vas je sramota, pa ima djevojaka koje uđu u godine i ostanu nevine, a vidite, meni to uopšte ne smeta. Stvarno? Ne, evo ja vam stojim na raspolaganju. Jo, ja sam oduševljena. Merhaba, mala. Zdravo, Figo. Jel' bio Hamo? Nije bio. Nije Hamo, nije bio. Hoj, Bona, šta se ljutiš odmah? Kaš izaći večera sa mnom? Neću. Jes neka. Hajde, dobro, dajem tu jednu vašu monogramku. O, merhaba, Fikrete. Merhaba. Šta ti je u toj kutiji? Nije ništa. Kako ništa? Daj mi šta je u kutiji. Nije ništa, Bona, kad kaže. Šta skiči? Aj, meni skiči ništa, šta ti? Tu nešto cijuče, da vidim šta je. O, ma ne skičem ništa, nije ti ovo kremokolj, gdje šta mogu gledati? Aj, vama da vidim, imaš ti nepoznate predmete, unosite moju kafanu, stavljaj tu. Pa, evo, zna. Šta je ovo, čovječe? Pa, mačka. Mačka? Mačka, mačka. Šta je mačka? Pa, mačka, naša nacika. Ostalo neki hajvan tamo, bolan čovječe, meni bilo nekako žao, nekako lijepa. Pa ja ponio kući, bolan, da se djeca imaju čim igrati. Pa, si ti normalan? Pa, jesam, što? Nisi normalan. Pa, dobro, nisam. Ma nos tu mačketnu iz moje kafane, čovječe, pa nije ovo azil za napuštene životinje, ovo je kafana Evropa. Imam tamo ministra, sjedi, imao ćeš da dobije pjesnu od nje. A dobro, Bola, šta odmah, pjeniš? Otvaraj to, dolje. Joj! Ogreba mi! Joj! Da... Oj, ogrebala i mene, Bola. Ostavi rakiju! Sjed tamo za sto, popi piće i čuti. Pokri tu mačketnu. Pokrio sam. Ja, ogreba, idem. A je li bre, mile, bil ti meni ovako kao čovjek i prijatelj, mogu malo da pomogneš. Mislim da vidiš u ministarstvu sa tim svojim ministrom da mi malog zaposliš tamo. Oči, prijatelju, Aleksa, sad ćemo to da riješimo. Evo ga. Je li to za ovoga starijeg što je fakultet završio? Ma ne bre, on je već otišao u Njemačku nego za ovog mlađeg. Dobro, reci mi šta je završio. Pa isto što i ja. Kako ja mogu znati šta si ti završio? Osnovnu školu, lete jebo, šta bi drugo završio, vidi me. Čekaj, jel ti
misliš da on u ministarstvu radi s osnovnom školom Aleksa? Radio bi isto što i ovi ostali. Dođe ujutro na posao, pročita malo dnevne štampe, onda ode na doručak, na pauzu, jeli, pa ode u kafanu, popije dva, tri pića, vrati se, pa igra na onaj konfjutor malo, pa onda naguzi neku sekretaricu ili čistačicu, nešto šta je gore, pa se onda vrati, pa onda čeka kraj radnog vremena, ručak i ode kući. Čuješ ti njega, Fik? Jel ti misliš da mi tamo džabalebarimo? Mi crnčimo, crnčimo moj Aleksa tamo i to dobro crnčimo. Ma znam re da crnčite, čitam u Crnoj hronici. Malo neko iz ministarstva optužen za neku namještajku, prevaru, zloupotrebu položaja. Aleksa, s tom svojom retorikom nećeš lako sina zaposliti, znaš? Pa ne bi ja to motorikom plaćao, nego parama, brate. Vidiš, slušaj ti mene. Kupi ti njemu traktor duplak, brate. Pa ne gore ova brda i doline. Čuj, ministarstvo i Fikro, prestani mi jaukati više, sad ću svog rot frajera dovesti. Kom jauče materije zbole? Ti. Mačka jauče, šta ti? A de je ušla, levarnik je me, pif! Oma nije nigdje ušla, dragi Aleks, ona je bora ovdje u kutiji, vidi. Vidi što je fina, ha? Dobre, i mačke u kafanu vodi. Mačka u kutiji, Fikro, jadan me bio. Čuvaj šut, našao je na cesti dole, jadna sva bila promrzla, pravo te kažem. A inako mi treba, ako će, imam problem s mišem. Ajde. A, uvuku su madras i napravio rupu. I sad ušao u tu rupu i neće da izađe nikad. Pa sad ćeš ti da ubaciš mačku u tu rupu da ganja miša po madracu. E, vala bona, neću, nek stavi mačku pod tu rupu, razumiješ? I kad miš izađe, onda mačka skuči i njom, i ne viš miša. Jeli, Fikro, a kako ti znaš da će miš izaći napolje? A? Čuj kako znam. Znam. Biće ovaj žedan. A kakva ti je prostata, Fikro, a? Loše što pitaš, Bona. Pa onda neće ni da izađe. Ti kad pustiš tečnost, ona uđe u madrac, miš se napije i ne mora da izlazi mesecima. Ljudi, po meni sve nešto mili. A ne mili, samo pomili, lep te jeboj, po meni mili. A čut, Bona, meni krenuo od ruku, evo sad došli pod pazuh i na glavu. Ljudi moji, da nije neka alergija. Da nam nije gazda Veljo nešto doneo pokvareno da jedemo i da pijemo, a? Ama nije, Bona, Aleksa, znaš da je kod gazda Velje sve uredno i čisto, vrati, mili, hrana prvoklasna. Jo, ljudi moji, šta je ovo? I bre, moram ki krmača da se landrim. Fikro, brate, pomagaj. Fikro, pomagaj. Evo ga dole, prešao. Tamo. Dole. Niže. Još niže. Eno, tepko, dalje se niže, bala, hajde tamo. A joj, pa sad ode gore. Joj. I bre, lep te jebo. Obrenko. A zašto oni ludi tamo cese? Koji ljudi? Ono tamo, tri čovjek. Ne znam, niti me zanima. O, ali mene zanima. Ti sad lepo ode tamo i pita oni ludi zašto oni cese. O, gospođo Angela, nemojte molim vas, to je malo neprijatno. Nemojte... No, ima ništa neprijatno. Ne, ja naredila, ti otisla, izvršila zadatak. Ajmo. Dobro, evo, otiću. Ajde! Ne znam, brat, nešto da nas bi ovdje i ovdje. Pa sve nešto, možda i ne, pojma. Obrenko! Kažu da se češu zato što ih svrbi. A dobro, jesi pitala šta svrbi? Pa pitao sam, ali kaže da ne znaju ni one šta ih svrbi, ali ih svrbi pa se češu. Obrenko, pa i ti sad počela cesati. I tebe svrbi, a šta tebe, Obrenko, svrbi? Joj, nemam pojma, evo sve nešto gmili po meni, joj, majko. Joj, Obrenko, ta tvoja svrab zarazna.
Joj, evo mene pocelo svrbi, joj, pocel se tu brzo, joj! Dole, ovde, ovde ispod plečke, gde ti mene... Joj! Ajde sad ti, ajde, joj! Što svrbi, majko? Tu, je tu? Tu. Događa. Pa nemam pojma da me počeštu na sred kičme. Eto, uda, joj, brate, al svrbi. Vi izgleda su dobili svi šuk. Ma ne znam ja, brate, ali nešto gmili pomen. Bokove 50 i gmililo pomeni. To je ona godina kad je bilo suša i najzdrve buha. Izgleda da vi imate te buve. Ma imamo, brate, ma čega, otkud sad buhe kad... Narod se pere, kupa, mijenja postelinju. Kako da se nađe buva? Ja ne znam, baba, šta ja znam, možda je prešla se neke životinja. Pa, sa životinjom? Dobro. Pa Fikra je nosao neku mačketinu, sigurno je prešla sa njim. E, idem ja do Fikre da to vidim. E, prije nek se odeš, da me ufam tu. Gdje, počeš, ovo? Malo više, a niže, e, tu. Ovo. Ajoj, ova mora da je velika kako me ujela. Evo je. Fikro kažeš? Aha. Fikro! Aj! Šta je bila? Grom te spalio, jel ti imaš nekakvu mačku? Nene, modeli, kakvu mačku imam pravo mačku, šta ti? Ta mačka ima buve, a mi smo dobili ovaj buve od te mačke. Nene, modeli, volim, će buve od mačke biti mačka čisto životinja, šta ti što lupaš? Ma jeste bre, pravo kaže inspektor, svi smo izgleda dobili buve od te tvoje mačketine. Hvala, nemoj da pusti me te tvoje priče, nego daj tu mačku da pregledam. Sva sreća pa sam ponio povećalo, pa ću moći detaljno da pregledam mačku. Čekaj, bolan, nemoj tako ružno da govorite o mojoj mački, šta vam je? Fikro, dragi, niko o tvojoj mački ne govori ništa ružno, nego bumama, dek inspektor pregleda. Ajde, dek vidi. Čekaj, vidi kao se bolje, ja ne vidim. A cijeli je ovo. Lep, te jebo, pogledaj, vide buva, ovo je krdo buva, bre. A ova buva velika, ona izgleda mama ovim ostalim. Čekaj da vidim dok neće. Evo je, bre, skače ko Nenad Stekić, 79. Lep, te jebo. Dakle, sad nam je jasno odakle potiču ove buve. Znamo, ljudi. Ajde, da remiziram, prezimiziziram. Znamo odakle buve potiču. Kako ću mi da se riješimo ovoga? E, šta riječate tu? Gazda ved. Otkrili smo šta je uzrok ovoga svraba. Uzrok je ova fikrna mačka. E, jeste. Joj, Fikro, vem ti tebe i tu tvoju mačku na glavačke ću vas izbasti iz kafane. Čekaj, bala vedem, pa laha me nisam znao da mačka ima buve. Ako nizdao, grom te ubio, da bog da, osramotio si me pred gostima, osramotio si me pred ministrom. Pa niko ti više neće ući u Evropu kad čuje da je puna buva. Ako ćeš u Evropu, znaš da ćeš leđa od dereta češanja. Uništio si me, kretenčino, jedna, obrukao si me. U pravu si, gazda velja, šta ćemo ljudi moj? Ništa, ja idem iz Evrope. Čekaj, sjedi. Ljudi, ne možemo ovako, moramo da se dogovorimo. Niko ne smije izaći iz kafane, ni čovjek, ni buva, moramo da uništimo buve. Jeste, lepte, evo, ali kako da ih uništimo? E, setio sam se, ja jednog kad sam imao pisanje... Ne, nemoj ti, Ljudi, treba nam sredstvo da zadesi sunekciju. Eto to. Ljudi, ja imam. Šta ti imaš? Imam tamo u magazinu prskalcu, napravio jutros puno sredstva za dezinfekciju. Uleti, Veljo, da izvrši dezinfekciju. Ko je gazda kafane? On. Ja! Kakav je svrab zavladao vašom kafanom? Mačka, gospodine ministre. Kakva mačka? Fikrna mačka, puna buva, ko šipog špica. Pa jeste li vi normalni? Ja moram na sjednicu vlade. Hoćete cijela vlada da se ošuga? Pa i onako ona mi je vlada šuga. Gospodine ministre, imam spremno sredstvo u magazinu za sekciju. Odmah donosim. Leti. Hajde na požuri. Leti, Veljo, leti. Joj, što ti je ministar. Kulturno se i češe. Ja. Pa da, Fikro. Ne znam buva šta je seljak, šta ministar. Ja, hvala. Joj, vidi ga. Tako ću ja kad porastem isto.
Evo dezinfekcije, evo, prvo gospodin ministar, vlast, prvo vlast, gotovo. Gazdavelju, ja. Odbornik, dobro, tikro, mačka, inspektor, pravo angelage, kome si špricenziji? Pravo angelage, kome si špricenziji, obrenko i tebe, noste, džavo, ajde, gotovo. Mogu li ja, žurim? Ma ja sam naprijed, gleda, babe imaju prednost. Ma imaju, baba, al za groblje. Ma sram te, bilo šta to govoriš, ne ne špricaj mene. Špricaj mene, prvo ja. Mene špricaj, mene špricaj, šta je? Moš pričam ti kako ume jebula. E, džaba se žuriš, cajo, otišao ti ministar. Ma gde je otišao, rekao je da me čeka da idem s njim. Čeka, cajo. Pa te valja i odborni, kakav ministar pusti, jer od njega četiri u autu čekaju. Ajmo mi jedno buva kolo, Mile plaća. Muzika, buva kolo. Pa šta ću, moram ako on otišao, Stani, prekidaj muziku! Samo samo je to kolo napolje! Ajde! Napolje, pajron, pajron, kafanu da dezinfikujem! Napolje, ajde! Daj, to se budiš! Mojte, popajte mom te kusom! Napolje kad kažem! Gotovo! Pajron, sutra otvaram u 7 sati! Ajmo van! Lili! Lili, dođi vamo! Evo me ga, da. Nosi ovu prskalku s tomu, ostavu u magazin. Hoću. Nego ga, da. Mislim, mi malo igrati. Šta igrati? Čega igrati? Pa ne znam malo, recimo buva. Buva? Aha, ja ću da budem buvica, a ti ćeš da me trcaš. Ma tuknem te čvokom u čelo, ajde bješ tamo. Ojoj gazda, pa ja ovako bih se bovo.